Obećao sam Nikolčiću da ću da prođem ovom ulicu. Evo, pogledajte. Evo, tamo vidjet ćete na kraju. Ona dva žuta koja je razlika u odnosu na ove. Jeste svetlo sada bolje. A ovde nije dobro, evo pogledajte. Sve do kraja, do mosta su zamenjene. On je rekao negde oko 70.